Dobroveče, dragi gledaoci. Večeras za vas. Moja gošća koja je imala buran život i kako je došla do ovog vrhunca na kom je sada, a može još da napreduje. Sa nama večeras Nina Prlja. Nina Prlja je napravila bum u Beogradu, bum u Dubaju. Znači, gde god se pojavi napravi bum, večeras će biti bum i na našoj emisiji, na Hype televiziji. Nina, dobroveče. Dobroveče, Dejane. Ti si stvarno napravila bum. Ja se sećam prvi put kada sam te video. Da. To je bilo ludilo. Kao, da. Je li moguće kao da se to dešava i u Srbiji? Srbiji? To je bilo, da, pre 8 godina. Jel veruješ? Pre 8 godina, da. I dalje se o tome priča jako. Tako da... Ali dobro, pazi, ti si napisala i knjigu. Da. Jesi planirala možda film? Naravno da sam planirala. Kako ti odmah gledaš šta ćeš da me pitaš, šta treba da me pitaš. Da, u pregovorima sam nekim, ali nije za našu filmsku industriju, nego za stranu. Nije Netflix? Naravno, ne znam. Ne bih morala to da sada odem. Mogla da sad odem, pošto što je sa mnom danas. Ali u pregovorima sam, ali mene ne razumeju ovdje ljudi. Kapiraš ovaj mentalitet, mene ne razume koliko zapravo sam ja se namučila u tom periodu i koliko meni bilo teško. Ja to zapravo ne bi ni mogla prikažem ovdje na pravi način, zato što ljudi, znaš kako imaju pogrešno mišljenje o svemu uvek. Znaš, ljudi ne mogu da prihvate zato što kao, ajde šta hoćeš, živjela si u Dubaju, trošila si pare, kupovala si sve moguće stvari, videla si ovo, videla si ono i onda kao, još treba da te žalim. To je kod nas mentalitet. Da, ne, naravno znam i sve ja stojim iza toga, ja sam stvarno mnogo dobro živjela i mnogo lepo, ali sve postoji nešto ali, znaš. Da. Sad ne znam da li bi oni tako lepo živjeli da su tako rizikovali i to je pitanje, znaš. Tako da ne znam kako bi se oni ponašali na mom mestu. Da li bi oni prihvatili to po svaku cenu kao ja tada s 22 godine koja sam bila željna svega, bukvalno svega, ili bi rekli kao pa ne, bit ću pošten normalan građanin. Većina tih ljudi koji mene vređa i proziva isto bi tako živele, potpisujem. Da, to ja uvijek kažem, znaš kao, nije se nekom ukazala prilika za nešto, da nešto postigneš, da li ćeš da budeš sa jedne strane za zakona, sa druge, da li će u životu se dešava jedna stvar ili druga stvar. Ljudi nisu imali priliku, ali uvijek kažu kao, ne, to, nemam pojma. Naprimjer, kad se raspravljaju sa devojkom, kad imamo neku priču ili ne znam šta, ja njoj kažem, ja sam non stop u iskušenju zato što će meni danas prići njih 500 i da se slikam i posle će mi poruku i lajkovat će mi ovakva devojka sliku, bla, bla, bla. Ali ti nisi toliko u iskušenju koliko sam ja, znaš kao, kako bi se ti ponašala da si u mojoj koži? Pa dobro, da, imam i ja taj moment s dečkom, da. Eto vidiš. Ali zato što oni, možda ne znam sad za tvoj devojku, ali moj dečko nije poznat i ja ga baš krijem, iskreno, da ne bi došlo do, zašto bi mu propašćavala život, iskreno, znaš ti vrlo dobro kako je to, on nema potrebe, dečko je ozbiljan i nema potrebe tako da se izlaže javnosti na taj način, prosto... Smatram da to nema potrebe za tim, ali isto tako mene on jako razume, znaš da meni dosta poruka stiže i ovako i onako i što za posao mi treba i što ovako i što onako, on sve to razume, on ima pristup svim mojim porukama uvek i on uvek sve gleda zato što ja prosto nemam što da krijem, mene baš briga. Ali misliš da je to dobro? Pazi, nekad ne mora ništa da se desi. Naravno da je dobro, sad ću da ti kažem zašto. Imam jednog čoveka koji stalno meni piše već godinama i sad on se samo nadovezuje na poruke, ispada kao da mu ja stvarno odgovaram, ali to treba već godinama i ja stvarno, evo sad koliko sedim s dečkom ili ovo ili ono, meni stvarno stiže od čoveka poruke, on se sam sa sobom čovek dopisuje, ja mu ništa ne odgovaram, nikada. Znači, koliko puta sam ga čak i blokirala, ne, to je samo jedan čovek, a da je još ostali ne znam koliko ljudi. Oni se sami dopisuju sa sobom, to izgledaju stvarno kao poruke da sam ja unsendovala, a u stvari nisam, zapravo ne znam o čemu se radi, ali ne znam i da li neko još ima takve probleme, ali ja stvarno imam takve neke ljude koji sami sa sobom pričaju sa mnom, odnosno, vjerojatno misle da ja to čitam, pa ne znam, samo se nadovezuju na nešto. Zapravo nema ni jedna moja poruka, ali opet ja to sve prebacim na šalu i onda pričam s njima o tome, mi gledamo to zajedno, smijemo se i tako, mislim, meni to smiješno, prosto ja nemam, prvo Instagram odavno nije moja privatna mreža, odavno. To meni služi ekstremno samo za posao i Whatsapp ima par ljudi i to je to. Skroz si suzila svoj život, moguće je to? Da. Znaš kao, ko bi rekao? Da, ko bi rekao, da, totalno, znaš šta, shvatila sam da mi je najbitniji moj mir. Meni je najbitniji moj mir i ja sam shvatila koliko mene stvari uznemirava u stvari. Da ima svako moj broj, da meni svako odgovara na poruke. Prvo, nema potrebe, jel? Da mi svako piše, da mi svako ima broj, da svako gleda moje statuse, nema potrebe uopšte, jer je to stvarno moja privatnost. Ali Instagram i ovo, to... me baš briga. Dobro, pazi, kao izašla si iz reality i ti i ja i nekako medijski smo okupirani i onda Instagram ti je neka kao
poslovna tabla i onda ako nešto radiš, to ti dobro dođe za posao, ako ne radiš ništa, može ga i zaključati koga briga. Da, i uopšte me ne interesuje, ja ne bi ni imala Instagram uopšte odavno još. Nego ja tu ređam svašta nešto što je korisno ženama, na primjer, i ja se apsolutno samo na to fokusiram. Znači, ja uopšte više ne pričam da ja idem šta radim, ne pišem lične stvari, retko koji status je ličan, uopšte nije ni ličan, kako da ti kažem. Baš ste rekla, pišeš da bude korisno ženama. Šta je ženi danas korisno? Žena danas traži sve i svašta, proaktivi su ogromni, a kao, voljela bi samo da se probudi, da je izvajana, da je tip-top sređena, da je tu momak koji je onako full na belom konju. Tako je, baš je dobro ovo rekao, sad ću da ti kažem šta je problem. Znaš šta, ja sam ranije imala jako čudne rilceve na mom Instagramu, tipa možda zamisliš ovo i dobit ćeš ono, možda zamisliš ovo, dobit ćeš ono. I onda su me kontaktirali većina žena koje žele odjednom to nešto da promene. Međutim, u radu sa mnom one shvataju da je sve do njih zapravo. Ali sve zapravo do njih i da sve zapravo može i da ti zapravo ako mnogo tražiš od muškarca treba ipak i nešto i da daš tom muškarcu. I šta bi ti nešto njemu dala i sad ona razmišlja pa dobro, lepa sam, zgodna sam, dosta moje, da dosta moje, ali na jedno veče, znaš. A ako bi voljela da ona ostane s tom i da se mu zanimljiva, gledaj kao da si interesantna ličnost za njega, ne moraš ti da budeš. Svaka ličnost je interesantna za sebe i svaka žena je autentična za sebe. Međutim, one tu svoju autentičnost jako kriju, praveći se da su neko drugi. Ili gledaju kako ona je, tako ću ja, kako ovo, tako ću ja. To danas gledaju kako je ovo, tako ću ja. To jako gledaju, da. Uopšte ne razmišljaju, ni na kraju im pameti nije da one zapravo trebaju da budu one. Zato što je svako drugi zauzet, razumeš? To sam negde pročitala i to je jako pametno rečeno. Ali nisam kapirala kako one tako razmišljaju, jer sam, mislim, ja tako naravno razmišljala da u mlađim godinama, da je meni to dovoljno, da je to super, ali sam shvatila da mi nije dovoljno. Razmišljam, dobro, šta ja sam mogu da uradim da ne bude tako kako sam ja mislila, da ja nemam takvu vrstu prijatelja ili takvu vrstu mamaka, razumeš? Tako da svi su bili nekako preproblematični. I ja sam bila problematična, ali ja sam to nekako na vreme shvatila da meni to ne ide u prilog, ni moje miru, ni ništa, ne ide to tako kako treba. I onda razmišljam, dobro, ajde sad ću ovako i vidim da mi je mnogo lakše i mnogo bolje kada sam ja svoja skroz. Znači, apsolutno ne mogu da glumim ja nekog drugoga ili da budem kao neko drugi kada ti drugi nisu kao ja. Možda sam ja drugačija od svih, ne znam, ali mislim, realno svi su od svih drugačiji. Tu tu su naravno ubeđenja, uverenja sa televizije, od rodbine, od roditelja, od momaka, to se svaki dan šta ti slušaš. Šta ti slušaš, to ti ostaje u mozgu, bukvalno. Uvod je kao materica za mozak, razumeš? To ti je tako. I bukvalno sve što ti se nalazi u glavi, to živiš. Znači, tvoj um je mesto gde ti živiš svaki dan. I sad, na primjer, nije dovoljno sad ti jednom to pomisliš, dobra, sad će mi se desiti čudo, pa nismo mi Harry Potteri, razumeš? Da. Tako da treba konstantan biti, konstantno misliti o tome što ti treba, ali ne kao da to želiš, nego kao da je tako i da se ponašaš u skladu s tim. Malo je čudno i malo je teško, ali zapravo kako možemo sebi da prizovemo loše stvari, ponašajući se kao da nešto loše. Tu sam ja ekspert. Ti si, eto vidiš, ti si ekspert, u tome ti to znaš. Sad sam ti malo pre rekla, ono što mislimo sada, desit će nam se sledeće godine, ono što sada živimo, razmišljali smo o tome prošle godine, ali bukvalno su nam takve misli bile. Ako nešto očekujemo samo da se desi, a nemamo nikakve inspirativne akcije povodom toga, neće se ništa desiti. Prosto, ako samo sediš i gledaš u telefon kući na trosedu, gledajući u Netflix kao što sam ja radila, apsolutno ti energija stoji. I tebi se svaki dan iste stvari dešavaju, ali svaki božji dan. Možeš ti ideš u teretanu, ali ako ne pustiš svoje telo nekako da se drugačije kreće ili u drugom smeru, neće ti se ništa drugačije desiti, jer jako je povezano duh i telo, to znamo. Tako da moramo da nekako se pokrenemo u svakom smislu, ne samo za teretanu, nego i drugačije da razmišljamo, znaš, to je sve povezano. Kad si počela da razmišljaš tako? Ja sam odavno počela da razmišljam tako, samo što nikada ni u najluđem snu nisam znala da je ovo posao, da ovo može biti posao. Zapravo, sve mojim prijateljima sam uvijek tako nešto pričala, ti se sećaš i u parovima kako sam ja njima drobila tamo. Imala si seanse svoje. Ja sam imala svoje seanse, samo što zapravo sam ja to se zezala, ali uopšte nije bilo zezanje, zato što sam ja većini žena govorila stvarno šta će biti, ali nije da sam ja neka vidovita ili nešto, nego prosto razumem u te neke stvari. I što sam počela da pričam, što si ja pitala? Ne, ajde sad ću da te vratim na početak skroz. Negde, volao bi da te upoznaju moji gledaoci, iako te već znaju, ali dobar da moje publike verovatno ne zna, davno si izašla iz realitija. Gde si ti odrasla? Ja sam odrasla na Dorćolu. Na Dorćolu i na Novom Beogradu. Sad tata me izorčala, mama s Novog Beograda. I onda sam bila na relaciji, onda kada mi je tata umro, više sam bila na Novom Beogradu.
A kako ti odrastanje bilo? Jesi bila problematična? Jako. Meni je prvo odrastanje bilo problematično. To se, da ti kažem, u jednoj rečenici to kod mene. Beogradsko odrastanje. Da, beogradsko odrastanje, pogotovo što sam ja bila tako neki buntovnik. I išla sam nekako linijom manjeg otpora, u stvari to je bio najveći otpor. Da ja da izađem iz normalne kuće i sve normalno kad je, da izađem u nešto nenormalno i da se družim s nenormalnim ljudima. Meni je to bilo super interesantno i stvarno jeste bilo kad si ti klinac, znaš, sve ti je zanimljivo, sve ti je onako novo i sve ti je ekstremno, znaš, i onda je to bilo nekako, mene radio taj adrenalin, radilo me tako nešto drugačije, kao i sad, evo, ja i sad radim zapravo posao koji nije većini žena realan. Tako da uvijek me privlače neke stvari koje nisu tad u tom momentu normalne i za mene u mojim godinama. Eto tako. Tako da sam ja odrasla tu, uvatila sam se bloka i ljudi i tako, i odrasla tako, do nekog momenta. Pa koju si školu završila? Završila sam osnovnu Radoje Domanović i završila sam srednju frizersku i Akademiju Delusa. A pazi, kada si bila problematična, su pokušavali roditelji malo da te prizovu svesti? Pa ne, zato što sam imala samo majku i babu, a sa babom sam odrasla. U većini slučajeva sam bila kod nje, ali mama, ona nikako nije znala kako sa mnom. Ona žena radi u Narodnom pozorištu i ona nikad se nije susrela sa osobom kao što ja se sećam toga, kada si ti prvi put ušao u reality, tad smo imali smo one poligrafe i sećam se tih ispitivanja i sećam se nekako donekle se sećam tvoje priče kada si pričala i ostalo. U kakvim si odnosima ti bila tada sa majkom? Ja nisam bila u dobrim odnosima, s njom godinama, jako puno godina, ali zapravo kad sam prihvatila da je ona zapravo u pravu za neke stvari, onda sam se ja malo smirila i prosto nas je vezao neki moj nemili slučaj, kao što znaš, nekako nas je povezao da smo bliže. Eto, nikad je nisam ja prihvatala zapravo da ona meni može nešto da pametuje ili da nešto kaže, a zapravo bila je u pravu. Ali ja sam to izbegavala jer sam smatrala da to uopšte nije tačno ni korektno, jer sam ja vidjela da je ona završila sile neke škole i fakultete, da je loše živela. I prosto meni to nije, kako ti meni pričaš da ja završavam nešto i da ja radim nešto, ali ti loše živiš, svaki dan kukaš, znaš? To nije meni bilo normalno. Tako da ja sam smatrala da ona lupeta gluposti, da ona ne priča istinu, a zapravo nama uvek majke misle najbolje. I ona isto ne zna, ja sam joj prvo dete, ona ne zna šta meni treba da kaže, niti da šta bi ja nešto uvažila kada bi mi rekla na drugi način, znaš? Nije znala prosto kako sa mnom i tu smo zapravo bile u... A koliko dugo nisi imala komunikaciju s njom? Pa godinama nisam imala komunikaciju s njom, zapravo od puberteta pa nadalje. Živala sam kod drugarice, pa sam živala s jednim dečkom, pa s drugim dečkom. To je bilo strašno, majke mi. Taj period mog života samo želim da zaboravim. Ali eto, uvalila sam se još gore. Jel te ona zvala u tom trenutku kada si ti odlazila? Pa nije, uglavnom, pa zvala me, ali ja se zvala me jednom, dva puta i prestala je prosto kad se nisam više javljala, ali ja sam bila u stalnom kontaktu s babom, tako da je baba govorila da sam, šta sam, mislim da sam živa, zdrava i to je normalno. A baba to je mamina mama? Mamina mama, da. Kakvi su ti bili ti trenuci kada si odlazila? Koliko si imala tad godina kad odeš kod drugarice da živiš i kad te ona prihvati, znaš? Da, dok me ovo neko nije pitao. Pa mislim, ta drugarica nije uopšte bilo, ni ona nije imala normalnu porodicu, ni ona nije normalno živjela i to je sve meni bilo normalnije nego da ja budem kući. I onda je bilo nekako normalno da živim s njom kao u njenom stanu, s njenom mamom, to mi je bilo nekako normalnije nego da ja živim kod mene u kući u mom stanu. A šta te toliko teralo iz tvoje kući? Ne znam, jako me nešto. Pa eto taj neki možda moj bunt ili ne znam ti nija šta, neka moja vizija o životu koja uopšte nije imala veze s vizijom u mojoj kući. Ti možda u tim trenucima nedostaje otac ili jesi težila nekim drugim stvarima? Sigurno da mi je nedostaje otac i mislim da je to koran svih mojih problema, jer nisam imala autoritet ni muško neko da me onako vodi normalno kroz život od kad sam bila mala. Tako da mislim da je to meni bio iskreno najveći problem i da sam ja odbijala bilo koji autoritet ako već on nije želeo sa mnom da bude. Da. U kakvim si sad odnosima sa majkom, sa bratom? Odličnim, prosto odličnim. S bratom sam uvijek bila nekako bliska baš, ali zapravo nisam ni vidjela koliko sam i njemu nekih problema nanosila, ali ne direktno, nego indirektno. On je uvijek bio normalac koji sedi kući i to, ali sve to uticalo neko i na njega i sve to neko bilo baš loše, iskreno. Ja sam im se baš izvinila 100 puta, mislim, za to, ali kakva sam bila i prosto je to donalo naravno i neke dobre stvari, ali donalo i dosta loših stvari. A koje su loše, koje su dobre stvari? Pa dobre stvari što sam ja uspjela bratu da platim školovanje
i mami da pomognem oko mnogih stvari novčanih, samo novčane stvari su bile dobre. Ovo ostalo je bilo onako, smatram da sam mogla bar da budem malo obazrivija što se tiče mog brata, što se tiče nekih stvari. Znaš kako sad, na primjer, ja znam dok pričaš, stavim sebe u tu situaciju, sam ja bio onaj loš sin, to mogu slobodno da kažem, i nekako s ove tačke gledište kao, zar sam trebao sve to nešto da uradim ili zar sam trebao sve te neke reči da izgovorim i zar je vredno bilo išta na ovom svetu da ja budem takav lik koji nisam, ali to nešto kao izbijalo iz mene, znaš. Onda... to ti kažem, to prosto, ali to sve, evo ja sad gledam i kroz rad sa ženama, to sve leži negde dublje, znaš, nije to sad, posvađala sam se, rekla sam ovo ili ono, to je sve negde mnogo dublje nego što mi mislimo i te izgovorene reči i to nakupljeno nešto u nama što eksplodira tada, to je sve nešto tamo deseto, to uopšte nema veze s trenutnom situacijom i onda se zato u stvari radi na sebi i radi se na nekim oproštajima ljudima i ljudi koji su nas izneverili, ljudi koji su nas povredili dok smo bili mali, a to ti možda ne znaš ili je tvoja mama ili nešto se dešavalo u detinjstvu što ti ne znaš, što te povređivalo i kasnije se to odražava na tvoj sadašnji život. Boga mi izgleda me ova moja, dok sam bila, sećaš se kad si me jednom ganjala po kući. Ne, stvarno, ali mi nismo svesni koliko mi upijamo informacija dok smo mali, koliko se situacija dešava koje nas oblikuju u čoveka kakvi smo sada. I to ako mi ne lečimo na vreme, ako mi ne preispitujemo to i ne oprostimo jedni drugima normalno, to će nas da pogađa ceo život i mi ćemo ceo život da se raspravimo oko nekih gluposti. Jeste. Podsvest je jača od svesti i meni je podsvest, na primjer, ekstremno jaka i ja nemam pojma da sam fokusiran ili ne znam, stvarno vodim borbu sam sa sobom od ujutru do uveče sa podsvesti i to mi je neverovatno koliko utiče na mene i ja odatle proizilazi sve nešto onako. Samo mi se prebaci, prešaltam se na neku drugu. Ja sam iz te muke, vidiš, ja sam bila strašno anksiozna i depresivna osoba, strašno, najgore, mislim da sam bila ikada. Mislim da niko nije mogao ni da trpi mene sem tih toksičnih ljudi zapravo. I ja sam onda shvatila da ja u stvari nisam ni shvatila, nego sam ja shvatila nakon što su mi neki drugi ljudi rekli da negativno razmišljam, da treba drugačije da razmišljam, pa što kakve veze imam kako ja razmišljam? Mislim, kakve to veze ima s mojim životom, kad sam ja svakako loše, pa sam loše, pa loše i konstantno sam vrtela to loše i onda kada sam se samo, rekao da vidim, da probam čisto, da vidim kako, kakve veze imaju misli s našim životom, i kako imaju. Prosto ti vidiš da te više ne pogađaju uopšte neke stvari koje bi te inače pogađale. Jer sve stvari koje te pogađaju stvaraju ti stres. A šta je tebe najviše pogađalo u životu? Mene je najviše pogađalo što sam ja u promašenom životu, ali zapravo sam ja mislila da sam ja u promašenom životu, ja sam bila u stvari u normalnom životu. Onda sam ja sebi napravila havariju od života. Zbog toga, vidiš? Da, pucaju informacije. Ja ne znam šta se ovo dešava. Od kad sam došla nešto puca sve vreme. Hoću da ti kažem da je mene pogađalo najviše u stvari mišljenje drugih ljudi i zašto? Pa vidiš ti kako je ovo sada čudno. Mene je pogađalo mišljenje drugih ljudi što su govorili kakva ja nisam, a ja sam se pravila na to što nisam. Mene je zapravo pogađalo to što oni ne vide mene pravo, kako bi me i videli kad sam ja sve se pretvarala da sam nešto što nisam. Znaš, i onda je to baš, treba u svakom momentu nekako biti svoj, to je najbolje. Ono što ti misliš iz duše, šta ti je, to tako kada misliš i kada govoriš i kada se ponašaš prema ljudima, zapravo kakav ti jesi, ti nemaš problem. Ali pazi, čovjek je u svakom trenutku svoj. Ti si u određenom trenutku bila svoja koji ja sam. Ja sam za sebe mislio, ja sam svoj. Ja sam bio najgori, ja sam taj sam tako, ja. Da. I onda mislim da kao, kad hoćeš da napreduješ i vidiš, da shvatiš da grešiš, ali ja mislim nekako, čovjek je svestan da greši, a će da istraje u tome da opravda to svoje ponašanje. To je istina, pa da, ali sad se nalazi pitanje zašto ti opravdavaš i kome to svoje ponašanje? Pa samom sebi, da bi prihvatio sebe takav da, ali zašto? Pitaj se još zašto bi ti to opravdao sebi. Razumeš? Znači da ima nešto što te pogodilo što bi ti morao sebe da opravdaš sebi. Kapiraš? Da. Znaš što mene loži? Mene loži da ja nađem opravdanje tako za nešto gde ne mogu drugi. To većina ljudi, vidiš ti to priznaješ, ali većina ljudi to neće, na primjer, da prizna uopšte. Ne želi da prizna. To je prosto jako čudno. Ja isto sam se nalazila u tome, ali ja sam shvatila da ja moram mnogo veće ciljeve sebi da postavim da bi sebe uzdigla na taj cilj, pa tamo da se sebi pravdam. Ja sam vidjela da se ja pravdam za neke totalno nebulozne stvari, glupave koje nisu moj nivo.
Zapravo stvarno nisu moj nivo. Znaš, ono kao, ajde da ne zvučim nabeđeno, ja neću da pričam, to moj nije nivo. Jeste, to moj nije nivo. Ja zapravo stvarno ti kažem, većina stvari nije moj nivo. Ja uopšte ne želim da dajem energiju ni snagu nekim stvarima koje uopšte ne želim. Ja sad ću se u reality uopšte. Većina stvari koje su rekli za mene nije istina. Ja uopšte nisam se ni dala u to da ja pričam da to nije istina. Kome ja šta tu imam da dokazujem kad ja znam da moji ljudi znaju kao, znaš, a zapravo su ti moji ljudi to i gledali i bili su u fazonu što ti ništa ne govoriš, jesi ti normalna, ali ja sam zapravo smatrala to ne treba ništa se kaže, da se to sve zna, zapravo uvijek sve mora se kaže. Sve mora, ponoš kao 10 puta ponovljena laž postaje istina. To je istina, vrlo istina, evo ti sad stvarno ti kažem, znači ono moje što je bilo toliko laž 100 puta ista izgovorena da to postaje istina. Koliko laži si pročitala? Kad ukucaš svoje ime na Google, koliko laži izađe tu? Previše čak, previše iskreno. Koja laž te najviše iznervira? Najviše mi iznervira što pišu da su me uhvatili na aerodromu sa drogom. U polnom organu, to nije istina. Ja sam bila kući. Ja znam da sam bila i znaju, i policija zna, i svi znaju to. Znači nisi bila mula ono što su pisali? Ne, nikad. Moj dečko je imao žene koje mu rade to. Znači, Sad ćemo dođemo do toga. Zanima me kako si upoznala momka zbog kog ti se život okrenuo naopako. Znači, ja sam njega upoznala odavno. Znači, 10 godina pre nego što smo mi krenuli da budemo zajedno, mi smo se znali. I mi smo bili dobri, izlazili smo po gradu, na razna mesta kad god on dođe, pošto on nije živeo u Beogradu, on je živeo ili u Dubaju ili u Rusiji. On je dolazio u Beograd, znaš, da izlazimo, da se zezamo i to. On je meni bio drug, kao, znaš. Ja njega nikad nisam gledala kao da bi bila nešto više s njim. Međutim, ja sam bila s jako problematičnim nekim momcima ovde u Beogradu i meni je trebalo samo da pobegnem negde. I onda sam otišla u Dubaj. Iz problema u problema. Ali ja nisam znala, shvataš, ja nisam znala. Ja sam mislila da je on, pošto ja znam i njegovu porodicu, oni su jako fini ljudi i sve je to tako normalno, delovalo, jel? I onda sam ja prosto samo otišla kod njega, eto čisto tako da se sklonim od neke situacije koja je bila tada aktuelna. I onda sam ja otišla ne znajući uopšte da sam ja zapravo potpisala svoju slobodu da mi oduzmu tog momenta kad sam tamo otišla. Ali ono nekako, nisam ga ni pitala čime se bavi ni šta radi, kad je meni tako lepo bilo posle svih tih muka i kompleksa iz Beograda i tog nekog jadnog života koji sam tad živjela, sam bila frizer pre toga i meni je tako teško bilo da ja radim i tako mi je sve nešto bilo teško. Ne znam, ne mogu da ti objasnim kako mi je sve više bilo muka od svega. I zapravo ja sam uvek razmišljala kad legnem da spavam kako ja živim u nekoj tropskoj zemlji. Eto vidiš, to je ono što ja sve prizvala zapravo dobro. A isto tako sam prizvala i loše, ja sam razmišljala šta može da se desi kad je meni ovako lepo. A stani, nisi znala uopšte šta radi, čime se bavi? Ne. Šta je, stani, on dolazio u dobra kola, je se videlo da ima? Pa ne, mi smo čak imali vozača, mi nismo vozili kola. Nije vozio, ali kao čime se baviš, kao pa znaš, na pijaci. Pa da, znaš, kao, kako ti kažem, on je otvorio tu firmu za import, eksport povrća, voća iz Rusije ka Dubaju, nešto tako. I to zapravo, to je bio posao. Nisi otvarala jabuke. Šta ću ja da otvaram pa jabuke ili šta god. Nisam ništa otvarala, ali sam zapravo mislila da je to, znaš. Nisam ja sad tu zavirivala u papire šta je, ko je šta platio, gde. Mislim, stvarno me nije zanimalo, kako da ti kažem, ja sam imala tad 22 godine, da me to zanimalo stvarno. Čime sam bavi i kako... Koliko on imao godina? 20, pa on je 4 godine stariji od mene zapravo. On 26? Da, 26. Fodoro nije puno stariji. Pa nije puno stariji, a i on je još mlađi otišao tamo. I onda to već bilo tako... Zapravo mi nismo imali toliko novca kad sam ja otišla tek tamo. To je tek kasnije nastalo. Znači, a kad ste otišli u Dubaj? Kako kad ti on saopštio kao idem u Dubaj? Ne, on je otišao, on je već bio tamo. Aha. I onda on je dolazio u Srbiju, mi smo izlazili, on kaže da, dođi ti kod nas u Dubaj, ja razmišljam, Bože, a tad je trebalo viza. Tad nisam mogla, otići ću sad, ko sad što si ide. Da. Čak i karta bila 10 puta skuplja, sigurno. Ne, nije 10, nego 4 puta skuplja je bila sigurno. Trebala ti je viza koja se nikako nije dobila lako, nikako. Znači, to se sve nekako radilo, onako teže sve bilo nekako, aj lepše. Sad vidim svako može nekako da ode i nije mi to nekako. Ne znam. Svi su sad u Dubaju. Svi su tamo i nekako mi, ne znam, i ne volim nekako... Ne volim što je to tako neko sve propalo u mojim očima. Ne znam kako da ti objasnim. Od kad sam bila tamo, znači šta je to bila 2013-14, to je bilo baš onako, ne znam, drugačije je bilo sve. I tamo, mislim, naravno, ne mislim sad samo što su naši kao krenuli. Nego prosto ti imaš dozvolu sad da ideš u Dubaj? Kako ne, pa je, kako me to pitaš? Pa si bila? Stop idem, pa kako nisam? Ja što ne, ste cimali na aerodromu, nisam? Ništa, nikada. Ništa. Ne, zato što ja stvarno nemam veze s tim, ja nisam ni osuđena. Razumeš? Ja da sam osuđena. Možda sam u sistemu kao
U sistemu ja nisam tu ništa, prosto sam puštena, ja sam samo bila u pritvoru radi istrage. Ja nisam bila osuđena nikada, samo što istraga trajala 7 meseci, to je druga priča, to nema veze sa mnom. Ali ja sam zapravo otišla odmah posle, kada sam, zadnju sezonu, kad sam bila voditelj na onoj televiziji, onda sam otišla prosto ponovo u Dubaj. Ja sam prodala stan koji sam kupila od realitija silnog i skupljanja mojih para. Ja sam kupila stan i ja sam shvatila, a šta ja radim ovde? Šta će ovde s ovim stanom? Ne razumem. Mislim, imam već 2 stana gde mi živi moj stan već. Šta će mi sad i ovaj? Razumeš? Bilo mi onako... Prodala si stan? Da. Šta si radila s parama? Sad ću da ti kažem. Šta si radila? Kupila šminku. Šta si radila s parama? Gde su pare? Sad ću da ti kažem gde su pare otišle. Strašno. Ja sam prodala taj stan i ja sam shvatila da ja moram da odem u Dubaj da živim. Ja sam to uradila, da. I ja sam otišla u Dubaj sama i trošila, kao što sam pretrošila. To nije bilo normalno, zato što sam ja pre mnogo više imala, kako ti kažem. Ovo je bio jedna suma novca je tu bila i to nisam zarađivala, nisam ništa, a ono je bilo konstantno. I sad kad sam drugi put došla, prvo nisam ja znala da li mogu da uđem, da li ne mogu, što ti kažeš, uvijek postoji neka, to oni su jako rigorozni što se toga tiče, jer niko od osuđivanih nije mogo da uđe, ne može da uđe u Dubaj i dalje. Znači ne može, niko ne može. A pritom ja sam onako bilo rekao sad, ući ću ili neću ući. Prosto tako, ću da probam, zato što meni je mnogo lep bio život tamo. Ja prosto nisam želela uopšte da budem u Beogradu, meni je bilo strašno to ovde sve. I onda sam nekako rekao, probat ću. I htjela sam da se zaposlim tamo, međutim niko nije htjela da mi da radim. Jer su uglavnom naši ljudi u ugostiteljstvu. I onda bi me prepoznali iz reality, ali nešto kao ti da radiš, zašto ti da radiš? Ja sam htjela da radim svuda, ali niko nije htjela da me zaposlim. A što je to tamo kao negde? To isto, ne mogu sjetiti, neko je pričao to da isto radili su ljudi pa su vidjeli da je bila u reality i dobila otkaz. Da. Mislim, kad svakako po tim nekim mestima toliko bludniče da je reality nula naspram njihovog života. Ne, nema to veze s bludničenjem, nego ti ljudi garantuju za tebe, ti koji su menadžeri ili nešto, i onda ako ti daš otkaz ili ako neće radiš, oni to ispaštaju. A oni svi misle da smo mi neozbiljni, nema to veze s bludom, nema to, ništa se tu ne radi po tim mestima, to su javna mesta, razumeš, nema tu nikakvih... A ja sam mislio da kao, znaš, reality, bla, bla, bla. Nije to kao njihov moral ili nešto, nego se oni plaše, oni se plaše da ne izgube nešto, da se nešto ne desi, da ne dođe neki tamo lik, razumeš? Ko zna šta oni imaju u glavi, razumeš? Ja ne znam kako da ti objasnim. Mene to jako, mislim, s jedne strane, bilo mi je kao, Nina, ali ti izgledaš kao da posjeduješ ovaj restoran, ti ne možeš da budeš hostesa i da imaš taj stav kao, jer ja stojim, razumeš, ovako, ja ne mogu budem ponizna tu nešto, njima svima u opisu rada stoji da moraju budu ponizni. Znaš, i da moraju da nekako, ja ne znam kako. A šta je to što privlači ljudi toliko da idu u Dubaj? Šta je zato to u što je Dubaju? usluga jako fina, svi su jako fini, zemlja je prelepa, grad je prelep, prečist, kako da ti kažem. Da, ali ako imaš 150-200 hiljada na računu i... To ti kažem, jer ja kad sam potrošila sav novac, eto, ja da nisam imala tog dečka, nikad ne mogla živim tamo. Kako? Ne možeš ti sam tamo da živiš. I jasno mi je zašto govore za devojke da su i ovakve i onakve kad žive same tamo. Mislim, stvarno je ogroman novac tamo u pitanju da se troši kad ideš na takva neka mesta. Ako devojka tamo nije zaposlena, ako ne radi ništa i ako znamo da nije ni s takim... Čime se onda ona bavi? Čime li se ona bavi? Kako nije sramota da živi u Dubaju, razumiješ? Ne, nego stvarno sam čula stvarno grozne stvari, ali mi je jasno zašto to misle. Jer ti to, i u Beogradu je skup život, iskreno, da ti živiš sam. Pa mislim, skoro ili da ne radiš ništa. Realno je skup. Mislim, jako je slično, samo da ti kažem, prodavnice i cene su slične kao i tamo prodavnice cene. Gorivo nam je skuplje jako, puno. To da. To nam je skuplje i tako neke stvari, ali ti tamo možeš stvarno da živiš kao i novcem iz Beograda i možeš, ali da živiš baš onako skromno, jel me razumeš? Da. A možeš da živiš... Damo nema Lidl-ga. nema ničega, moraš da bukvalno pašetu i hleb i to ti to. I da ne ideš nigde, jer ti je sam izlazak samo 100 eura. Gde god da ideš, ti moraš da imaš minimum 100 eura za piće, za... Bože, šta ja radim svoj mikrofon? Za piće, za ovo... Šone trese se tako da udariš po mikrofonu. Da, kako se zove, moraš da imaš neku konstantnu cifru da ti ide, da bi živeo tamo život. Koja je cifra kada si ti bila u punom gasu u Dubaju, kada se najviše radilo, koja je cifra koju si ti najviše imala, koju si najviše potrošila? Ja ću ti kažem da ja to ne znam. Znači, ja sam trošila stvarno mnogo novca, ali prvi put kada sam bila, eto, s tim dečkom s kojim sam bila u zatvoru, s njim sam trošila onako, baš da ne znam, baš nisam ni znala koliko sam trošila. A ovamo kad je već bio moj novac u pitanju donekle, ja sam videla to ide strašno, po 10-20 hiljada sigurno mesečno tamo, jer tamo ti je bukvalno jedan izlazak. Da, jedan izlazak ti je tamo 500 eura, odeš u shopping, to ti je 5-6 hiljada, mislim moj shopping. Odeš
mislim, opet ja sam morala da idem taksijem, ja nisam opet i da uzmeš renta karti je skupo, ali ja to ništa nisam uzimala, sam išla taksijem čak. Čak nisam ni uzela auto. Znači, neke tamo stvari, eto, restorani, eto, ovo, ono. Sve ti svaki dan plaže, ti ne možeš, možda odeš, na primjer, na plažu koja je public. Ali ja naravno nisam htjela da idem na public beach. Idem da platim ležaljku. Naravno, idem da platim ležaljku, da. Ja sam se tako, tako sam živala lagodno, ali kad vidiš na kraju mjeseca koliko ti novca ode, stvarno ti nije dobro. Znaš, ono, kao kako? Razmišljaš stvarno kako to tako? Ali zapravo onda kada sam imala čoveka koji mi je davao stvarno dosta novca, od kojeg sam živela, onda mi je bilo onako, kontrolisala sam se, ali opet sam puno trošila, sam znala da imam. U tim trenucima kada si prvi put otišao u Dubaj, jesi vidjela, na primjer, šta se dešava, šta se radi, čime se bavi? Pa sad ću ti kažem, sad se jako promenilo sve. Prvi put kada sam otišla u tom delu, to je bilo sve jako striktno. Nisam smela, ja sam bukvalno morala da budem obučena. Znači nisam mogla da imam majice na bretele, nisam mogla, to nije moglo. I zapravo i sami izlasti su bili mnogo bolji. Međutim, sad vidim da je baš onako drugačija situacija, zato što su svima ukinute vize, retko ko treba da ima vizu za tamo. I baš žene iz sveta, onako, sa svih strana sveta vidiš nekako ko je šta tamo. Tamo imaš devojke koje te čekaju ispred restorana, ispred kafića, ispred kluba. One znamo šta rade. I to se tamo zna. Šta rade? Zna se šta rade. Najstariji zanat. Ima tu, videla sam kako se zove, dosta Jesi videla neke naše? Sa naših pa prostora? Jesam, naravno da sam videla, mislim, nisam ja pala sa kruške, ali prosto ima tamo jedan hotel gde su mi drugari moji pričali koji su iz Crne Gore, oni su meni pričali kako tamo uglavnom su naše devojke ili devojke, ne znam ti nija, koje one odu tamo da se zezaju s njima, mislim, jel razumeš? Ali ja nikad nisam išla tamo, tako da ne znam ko je tačno sad, ali mogu da pretpostavim. A kako je to zezanje? Evo, prosledit ću ti broj od mojih prijatelja, pa neka te vode. Igraju čoveče, ne ljuti se. Da. Pazi ovo, kada si otišao u Dubaj, koja je to, 2012. 13. 13. ili 14. Koliko si dugo bila tamo? Do 2016. Do 2016. Znači 3 godine je trajalo Lux Life. Najjači life. Ja ne znam da li sam ikad bolje živjela. Mislim, uvek ja nekako dobro tamo živim. Kakvi su ti dani bili ti? Tad se najviše para imalo. Evo, kažem ti, ja ustanem, odem u teretanu, odem da se sunčam ceo dan, onda posle toga ili odem na plažu, ili odem na neku dnevnu žurku. Eto, i tu sam trošila para. Da, tu sam u stvari najviše para potrošila na izlaske i na zajebanciju. Znači, strašno. Jer sam ja bila baš onako u fazonu da izlazim, to znaš, sad više to nije fazon. Ali tad nekako, mlada sam bila baš i baš mi je to nekako onako bilo super. I ja sam baš puno novca na to trošila zapravo. Najviše sam, to je svakodnevni izlasti, shvataš li me? Jesi tad znala čime se bavi momak? Ne. Mislio se, ali ovaj moj prodaje voće, majko, ja mila, zapravo, kako ide? Pa ja nisam ni znala koliko može od tog voća i toga da se zaradi, zato što ja se nisam time bavila, ja ne znam, ja nikog u društvu nisam imala, ko će mi kaže, Nina, ne ide ti to od voća i povrća. Da. I onda sam ja zapravo prepustila se životu. I meni je bilo super zapravo i ja sam baš dosta razmišljala kada sam otišla u zatvor kako je meni dobro bilo u stvari u životu, a kako sam mogla samo da zapravo, ja da sam bila frizar, na primjer, u Dubaju, da sam ja uzela nešto drugo da radim, ja možda ne bi otišla u zatvor. Možda bi, ne znam, možda bi nešto drugačije bilo, da sam ja uzela nešto da radim. Kako trošiš 10-20 hiljada evra, a da odeš da radiš za 300? Kako Dejane? Kako to? Zamisli to, kao ideš, stojiš 8 sati. Nemoguće, prosto nemoguće. I prosto, eto, posle nikako nisam mogla se naviknem na život ovde, trošeći malo novca. Baš mi je to bilo bez veze, tako da sam ja, kažem ti, prodala taj stan i otišla ponovo tamo. I kažem ti, svaki dan je bilo nešto. Ti odeš na plažu, odeš u teretanu, odeš u mall, ti tu već potrošiš ne znam koliko novca. Onda ako odeš, svaki dan imaš žurke na plaži i svako već ima žurke. I to stalno išlo negde. I ti si znači svaki dan tamo na žurkama bila? Da. Svuda, pa nisu to žurke, to ti je kao da odeš na plažu, ono kao što normalni ljudi odu na letovanje. Razumeš, tako je meni svaki dan bilo, cele zime. Majko mila, a se živelo jako. Da. Kad je onda, jesi razmišljala da će se desiti nešto slično? Jesam, to su te crne misli. Znači prizvala si? Ja sam razmišljala, pa da, mislim, evo sad, da ne kažu da sam ja prizvala, ali ja stvarno sam razmišljala kako je ovo dobro i ja sam onda se skroz okrenula da ovo nije dobro što ovako dobro živim. Razumeš, ja nisam shvatila da to tako može da se živi, da ovo, da ono. Još smo imali razne prepirke, imali smo nenormalnu vezu, shvataš li, na sve to. On je poludeo tih para totalno. Ja sam još više poludela na ono što sam bila luda. I to su krenule svakodnevne svađe i to niko nije moglo da iđe na dobro, znaš. Ja sam videla da se tu situacija već menja. Mislim, ti da daš
bilo kome sada toliki novac sa 22-3 godine, 5, to nije normalno. Znaš, svako će poludi. I onda to sve otišlo u pogrešnom smeru. Samo da je bio pametniji, da sam ja bila pametnija, to mislim se ne bi desilo. Naravno. Dobro, pazi, otišla si iz Beograda, živela si kod drugarice, idi tamo, vamo krpi kraj s krajem i onda odjednom gala. Da, to je meni bilo fascinantno, pogotovo što su se nama i porodice znale i sve, niko nije posumnjao uopšte, zato što je taj dečko stvarno školovan, obrazovan, naš, nije sad ono sad neki prestupnik ili neki... Kada si počela da sumnjaš u bilo šta? Kada si počela da sumnjaš da se dešava sve oko narkotika? Kada sam videla stalno jednu sekretaricu iz njegove firme koja je stalno dolazila u Dubaj, to je meni jako čudno bilo. Jako mi je čudno bilo i tad sam već počela da se nerviram baš onako. U svakakvom smeru je to išlo, ta moja nervoza i to je već, znaš kad krene overthinking i stalno razmišljaš o nečemu i to onda valjda da li se izbaksuzira, da li se nešto desi, ne znam, ali prosto ja da sam razmišljala pozitivno, ja ne bi bila u takvoj situaciji. Ne bi bila u takvoj priči. Da sam razmišljala kao što sad razmišljam. I neko mi nije više onako, sad opet da mi daš takav život, ja nikad ne bi živjela takav život. Zašto mi nije interesantno uopšte više. A šta ni ta sekretarica, šta ona dolazila svaki mesec? Dolazila je stalno, više puta. Više puta? Dosta je ta što je uhapšena na aerodromu na kraju. Ta što je uhapšena na aerodromu, ona je dolazila jako često u Dubaj i to je meni jako čudno bilo. Znaš, to mi je već bilo čudno i počela sam da ga ispitujem, on kao ne ispituj me, ti si ljubomorna, čuj, ja ljubomorna žena od 50 godina. Znaš, to su jako čudne situacije bile, onda sam zapravo razmišljala što on misle da sam ja ljubomorna. Znaš, baš prečudno je bilo, prečudno. A ko je tebe pokušao da namesti? Šta se dešavalo kada je došla? Ja zapravo... Šta se dešavalo taj dan kada je došla policija? Joj, znači ja sam, evo, to je baš bilo pre 2 dana, mislim, godišnjica mi je bila pre 2 dana. Aha. 15. decembar je to bio 2016. I ja zapravo taj dan nikad nisam dobro. Ali i dan danas, i ako ne znam da je 15. decembar, ja znam kad me nešto slomi da je taj dan. Tako da, baš sam evo prekjuče razmišljala o tome. Oni su došli, ja sam spavala na krevetu, oni su došli sa sve njim i nju su već uhapsili na aerodromu. Znači ona je rekla na aerodromu da sam organizator. Stvarno? Da. Zašto je njegova devojka, zašto sam je šikanirala tamo. Što dolazi ona, razumeš? Da. Znači, strašno. I onda je ona to izjavila i onda su oni nas sve pokupili, to jest njega, zato što on je organizator. Ja sam bila kući, nisam znala da mi je glava, iskreno ti kažem, ja sam izašla 2 dana pre toga. I rekao, Bože, šta se ovo dešava? Ne, taj stres ja nikad u životu neću zaboraviti, to je sigurno. Zamisli, mislim, to se meni strašno mi je, to sad i da pričam. A kamoli tada, još sam ja tad sam stvorila u glavi, to je bio jako veliki šok za mene, ja sam tada stvorila u glavi odbrambeni sistem u smislu ovo se ne dešava. Ovo stvarno ne dešava. Ja sam samo došla da mi izjavu, ja idem. Ja sam i dalje kao idem. Iako mi je čovjek pričao da ja treba dobijem 10 godina kao organizator, kao ovo, kao ono. Ja rekao, dobro, znaš, oni lupaju gluposti, to nije istina. Ja i dalje mislim da to nije istina. I međutim, kada su me stavili u ćeliju da spavam, on shvatila da je istina. A si bila prvo u Dubaju u pritvoru? Ne. Ili ovde? Ovde, u CZ-u. Dobro da u Dubaju kažu da je jako rigorozno što se tiče narkotika. Da, ali sad vidim koliko njih ode pa plate pa izađu. Dosta njih. Znači promenilo se i to. Sve se promenilo. Sve se promenilo. Jel shvatao što je sad drugi put kad sam otišla da živim tamo, sam zapravo shvatila to uopšte nije ista zemlja kao što sam ja nekad zamišljali kako je bilo. Uopšte nije. Uopšte nije. Zato nisam toliko ni bila očarana drugi put. Već mi je dosadilo. Vidiš da sam čak i ovde često. Tako da mi je već dosadilo. Sad sam na relaciji tamo vamo, ali kažem ti da baš mi je dosadilo. Gledam neko novo mesto da istražim. Da, pa pazi, nemoj da ideš. To je još jedan stan da prodam pa idem kao... To za mene nije sigurno. Kako sam izreklamirala ovaj Dubaj, znači vidi, ne znam, sad mislim da biste, bukvalno, ja ne znam, ja kad sam izašla iz zatvora, ja se sećam tačno kao da je juče bilo, jer sam ja bila u treningu, ja sam 2 puta dnevno trenirala, ja sam tamo, i tamo one žene sam ja gledala kao projekte. Ja sam s njima razgovarala, pričala, telala ih da treniraju. Koliko si dugo bilo u zatvoru? 7 meseci. Baš zatvor za žene. Da, Dejane. Kakav je zatvor za žene? Jeziv. Kažu da je mnogo rigorozniji i gori ženski zatvor nego muški. Zamisli ti sve žene, ne na mestu i to kakve žene. Mislim, čast izuzecima, ja sam voljela strašno moje drugarice. Moje, kako da kažem? Cimerke, da. Voljela sam ih zato što su nekako sarađivale sa mnom u mom bolu. Zato što ja nisam, na primjer, ja sam jedina tamo žena koja imala silikone, koja izgledala ovako kako izgleda. Jesu te prihvatile? Jako su me prihvatile. Ja se nisam tamo nešto kao, ja sam sad došla, ja sam bila u šoku, ja sam bukvalno ćutala prve 2 nedelje. Znači, ja sam samo spavala i onda ova jedna me onako prodrmala, onako psihički, kao šta ćeš tu sad da žališ sudbinu što ležiš tu?
Šta možeš? Ja nisam znala šta da radim, ali bukvalno nisam znala šta da radim sa sobom. Ti stvarno moraš da radiš samo sa sobom tada. Ti tada imaš priliku samo sebe da preispitaš šta se to desilo, zašto je to desilo, kako to, da ne želim to u svom životu. Znaš, nekako tamo ti sve stigne. Sani, kako su reagovali na silikone? Jel se dešava u ženskom zatvoru koja je u muškom? Jel si imala neke kao seksualne napade, su pokušavali? Ne. Ja nisam bila, zapravo, žene koje su dugo tu imaju te napade. Mislim, napade, nemaju to napad, one sarađuju. Tu nema niko da te napada. A nema kao da te neko... Pa nema. Mi žene Pa ne, mi žene nemamo s čim da sjebamo, iskreno. Pa dobro, znaš, ona uhvati, njoj je to psihičko zadovoljstvo. Veruj mi, pa ne. Mislim, gledao sam neki film, serija tačnije, žene neke u zatvoru. Ženski zatvor. To je ludilo mozga šta se dešava. Pa Bila je jedna koja je podvodila tako te koje dođu nove i koje ne prihvate odmah, išle su kod jedne koje ih je šaltala na razne vidiš, kod nas se dešava, na primjer kod nas. Eto, u CZ-u koliko sam ja bila, to je bilo uglavnom da su one dobrovoljno htjela da budu s nekom koja je jača od njih, da ih brani od nečega i to. Da može raditi šta hoće, znaš. Stvarno. Da, pa to kod nas je sve izopačeno. To ti je kod nas daj da bude s bilo kim, samo da mi bude dobro. To ti je taj mentalitet kod nas. I šta radi? Ništa, pa one uglavnom imaju ili se ljube, ili su zajedno, ili to je nekako zaljubljenost. Ja sam prosto bila šokirana, znaš, nije to prava ona lezbijska veza, nego prosto bude opsednutost malo, znaš. Ja sam prosto imala malo neku čudnu situaciju da je ta devojka zapravo bila zaljubljena u mene, ali ja sam mislila da je ona meni nebo drugarica, da shvataš. I ja sam još pričala s njom po cijele dane, ja nisam znala da to sve ide gore i gore. I onda kad je ona htjela da spava sa mnom, ali ne u seksualnom smislu, nego u krevetu, jer je taj krevet baš mali, ja sam mu rekla, ne može bre da mi se ovdje da se guramo, razumeš, ono najnormalnije, kao kad bi tebi drug to rekao, malo je čudno, ali znaš, ona zna da sam ja straight, da ja nisam tako orijentisana ni ništa. I brate, i ona još meni rekla, da, sećam se kada mi je tačno rekla, kada sam ja meditirala tamo, eto sam ja prizvala sve i parove, tad su išli parovi, ti si tad bio u 5. sezoni, sećam se tačno, kaže, ti si ovdje sljedeće godine, kad izađeš, ako izađeš, kao rekao, nema šanse, Bože me sačuvaj. I eto, setila sam se to kad sam tek ušla unutra. Ali eto, tako. I onda je ona je jako burno reagovala na to. Ona se obesila u WC-u nakon toga, to znate svi tu priču. To sam pričala sam to u parovima. Stvarno? Da, ona je jako bila onako... Obesila se zbog tebe? Ali da, ali nije umrla, Bože oprosti, nije umrla, smo mi to na vreme videle. Znaš, i onda... Koliko je vas bilo u sobi? Pa prvo je bilo nas 4. Prvo sam bila sa onom Francuskinjom. Ja se sjećam si pričala da je neka sazidala muža u stepenici. Jo, Bože, da. Da, to je bila jedna Ruskinja. Pa imalo ih je dosta ih je bilo, ja sam dosta imala tako tih drugarica tamo. Na šetnji smo svi dobri, mislim svi, nismo svi dobri, nego ja sam bila dobra sa većinom koja je bila tamo nešto utjecajne. Oni su mene jako puno prihvatile, jer sam njima pričala moja putovanja, moje događaje iz mladosti, pa kako u Dubaju, one nikad nisu putovale toliko, znaš. I onda sam njima pričala kako mi je bilo na Tajlandu, kako mi je bilo u Dubaju, kako bilo vamo, kako bilo tamo. Svašta sam im nešto pričala i njima je to bilo strašno jako zanimljivo. I onda su me nekako tako držale, a i sam toga imale su kupovala sam im tamo cigare, kupovala sam im da jedu, meni je to bilo žao da nemaju, onda sam im kupovala, one to nemaju. I onda su me prihvatili lepo, znaš, nisam stipsa, nisam bilo mi je okej u svakom slučaju. A ko ti je slao novac? To je jako dobro pitanje. Da li ti znaš da sam imala preko 50 i nešto anonimnih uplata? Ja nemam pojma koja je to bila. Imala si u dvorati, padneš u zatvor. Brate, ja sam izašla sa više para nego što sam ušla. Znači, u tom trenutku. Znači, veruj mi, ja sam jako zahvalna svim ljudima i dalje ne znam ko je meni sve slao novac, ali ja sam viđala, pošto mi na šetnji se viđamo s muškarcima, mislim, vidimo muškarce koji su na prozorima. I ja sam se uvijek sam pronalazila nekog svog prijatelja od pre 100 godina. I on, Nina, kako si, šta radiš, pa kako si ovdje završila i tako. Mislim, to su neki ljudi koji su jako zloglašeni, razumeš? I onda sam ja onako, Bože, rekao, otkud vi, nisam osvidjela... Da, pa znaš kad A on iza sebe dela, druže. A znaš kad ne znaš, nisam dugo bila, to su neki ljudi iz moje škole srednje, iz osnovne. Znaš, nemam pojma odakle su oni vadili te ljude, ali oni su svi bili poređani, ne na mestu. Ja kad sam se god pitala gde je ko, on je bio tu. Majke mi. I onda je sećaš ovoga, sećaš onog, oni su s nama pričali preko prozora, ali mi kad smo pričali s njima ovako morali smo da gledamo pravo, znači nismo smjeli da podignemo glavu, jer odmah bi nas vratili u sobu. A jesi se potukla? Si imala problem nekih fizičkog nasilja? Nikad. Stvarno nikad. Baš nisam imala ni svađu ni jednu, ni svađu. Šta je nešto što najviše pamtiš iz tog perioda? Moje unutrašnje stanje. Kako je bilo? Pa bilo je strašno. Iskreno, jako mi je loše bilo.
Jo Bože, ja sam toliko patila. Ja sjećam se svoje patnje i bola najviše, iskreno. Ali se sjećam kako sam se ja digla iz te patnje i bola, iskreno. Znači, pomoću tih mojih meditacija i mojih nekih metoda koje sad stvarno delim s drugim ženama i koje prosto, i taj trening mi je odgovarao. Sve mi je to nekako odgovaralo da ja spasim sebe. I sad ja, na primjer, kad mi je ekstremno stresna situacija u životu, ja znam kako da se postavim. Znaš, nekako ti toliko tamo uđeš u svoje neke dubine i neke svoje... Pa da preispitaš sebe. I ako se preispitaš, ti posle ne možeš biti iznenađen ni za šta. Mene niko ne može iznenadi sad ni sa čim, kao ja, kako ću sad ovo, znaš, ono, okej. Kako si ti lagana. Jesi imala stres i frku kad si trebala da izađeš iz zatvora? Šta će te sačekati, naslovi? To mi je dobro, to si mi dobro. To je strašno bilo. Ja nisam ni znala, ja sam mislila da to niko neće znati zapravo i da ću ja da izađem najnormalnije i to je to. Međutim, kada sam otišla na kantinu, svoju prvu kantinu, ja sam videla da su mi spremili ovoliko novine, kaže na svakoj naslovnoj strani za tebe gratis novine. I ja sam u šoku bila. A imaju novine u zatvoru? Da, bre. Svi su uzimali moje slike, lepili tamo. Ove žene gledali, jao, to si stvarno ti. Oni su, ja sam njima bila nemoguće stvorenje tamo, razumeš? Znači, stvarno mi je bilo ono, Bože me sačuvaj, nikad to nisam doživjela u životu. Znaš, kad sam ja bila, nisam bila baš nepoznata osoba. Znali su mene po gradu, ali, znaš, ono, ja nisam čak ni bila svesna koliko sam ja poznata dok nisam izašla. Ja sam mislila, dobro, znaju me po zatvoru, pa me znaju. Ovdje sam domaća. Da. Tako da kada sam izašla napolje, ja sam izašla u grad. Ja sam tačnije otišla na freestyler koji je sad potonuo i ja sam otišla i bila u šoku koliko mene ljudi prilazi klinki, kako ti bilo u zatvoru. Jao, jesi ti ono što je bilo u Dubaju? Ja sam bila zgranuta, Dejane. Zgranuta. Znaš, ti jedno je kad uđeš u reality pa si namerno poznat. Ovako kada ti nemaš pojma ni kako je to biti poznat ni ništa i kada izađeš u napolje i kad ti ljudi prilaze koje ne znaš, što je meni bio šok. A pritom nisam se ja plašila, ja sam čekala da izađem. Znaš ti šta je unutra, ti samo još jednu želju da izađeš. Da. Kako god, samo da izađeš. I onda sam ja bila onako, Bože, ja sam otišla kući i razmišljala šta ću ja sad da radim. Znaš, šta ću ja sad da radim? Ja neće niko ni da me zaposli. Ko će me zaposliti? Ja? Ko će mene uopšte, s kim ću ja da budem? S nekim propalitetima, sigurno. Onda šta ću ja da radim? Gde ću ja da putujem? Možda mislila sam da ne mogu ni da putujem čak, ništa. I ja rekao, brate, šta ću sad da radim? A šta ti se dešavalo? Rekla si da nisi bila sa majkom dobra i da si to krenulo da se dešava. Pa tad je ona meni dolazila u posjet, ja sam zapravo videla koliko ona pati zbog mog života. Znaš. Jesi razmišljala posle posete o majci i o tome što si odlazila od kuće? Jako sam puno razmišljala i shvatila sam da mi je zapravo zatvor doneo to da se ja promenim. Tad sam se jako ozbiljila, mislim, jako. Do skoro se ja nisam ozbiljila, ali tad je bukvalno bila moja prekretnica što se tiče nekih stvari. To uopšte, ja sam isključila uopšte da ljudi imaju osjećanja oko mene. Totalno. Ja sam radila bukvalno što sam htjela, ne pitajući se da li će možda neko povrediti, kako će taj neko da reaguje, da li oni drugi ljudi žive. Ja uopšte nisam razmišljala ni o čemu i ni o kome, nikad niko ni o meni razmišljao. I onda sam ja mislila, znaš, jer se meni svaki dan dešavalo po nekoliko stvari koje su bilo onako alarmantne. I onda sam ja samo bila poistovećena tim situacijama, ne zapravo kako se osjećam u mojoj kući, koga mislim to zanima tada. I onda sam razmišljala zašto ja nikad nisam mislila o tome. Ja nikad nisam mislila što moj brat misli, što moja mama misli, šta moja rodbina misli, mislim, nikad to nisam razmišljala. I onda sam zapravo vidjela koliko je nju to povredilo što sam ja bila tamo, znaš. I koliko ona mene onako, u pogledu vidiš onako da da je teško bilo i onda sam rekla, Bože, što sam ja sebi to dozvolila, mislim, i bilo šta. Kako je bio prvi susret kad izašla si iz zatvora, sela si sa majkom i šta ste pričali? Pa, previše je bila srećna da bi šta rekla. Znaš, previše je bila srećna što sam ja, kaže samo da si kući, da si tu i to je to. Znaš, bilo je samo to da sam kući, da sam živa i zdrava. To je bilo to. A šta si ti pričala? Bila je uplašena, pa ništa, ja ništa nisam pričala. Zapravo, samo smo učitali novine i bili u šoku svakodnevno, jer su to bili naslovi katastrofalni, pa su i politiku uveli u to, pa razumeš, to je baš bilo onako, baš nije bilo očekivano, shvataš li? Onda se ja shvatila zapravo da moram da imam u reality. Onda je bilo meni kako ja to da je kažem sad. Posle svega. A zašto kako reality? Odakle ti ta ideja uopšte? A to mi je, jedan moj bivši prijatelj koji je bio u realitiju me stalno nagovarao na to. Pre još, jer sam ja jako interesantna bila osoba, ali posle zatvora nisam, zato što prosto sam gledala da me ništa ne iznervira, ne isprovocira. Ja ranije da sam ušla u reality, ja bi bila sigurno mnogo zanimljivija osoba, ali ovako, ne znam. On je mene nagovarao, ja sam odlučila ipak da uđem u reality. Zato što nisam imala dinara
dinara, nisam mogla da radim, nisam mogla ništa, prosto bilo sam šta da radim, bukvalno ništa. Jel nisi mogla da radiš ili nisi htela? Pa nisam htela, ali zapravo nisam htela zato što sam razmišljala na osude ljudi. Znaš, razmišljala sam šta će mi ko reći, možda bi me tamo smarali na poslu, pa bi morala drugačije da reagujem. Nije to baš jednostavno. Da. Kad ti kao narko-starleta ideš po Beogradu, nije ti to, ne možeš, brate, šta ćeš da radiš? Taj naslov sam vidio, narko-starleta. To nema niko taj naslov. Nije za Kao pohvalu, ona ali... Griselda što ima na Netflixu, ne znam da si gledala Ne to. znam, da, videla sam Ima zapravo, i ali ona nisam gledala. Teresa Mendoza. Eto, vidiš. Znači, postoji serija o takvim ljudima, ali ja zapravo nikad to nisam tako gledala, zato što mi je to bilo apsurdno, to je cirkus, kakva narko-starleta. Znaš, pritom ovde se starleta naziv govori u negativnom smislu, to što nije nešto negativno, u Americi nije. Razumeš? Ovde je to jako negativno, ovde se tako nazivaju neke devojke koje uopšte nemaju veze sa mnom, na primjer. Ja to ne doživljavam tako. Ja nikoga ja se zapravo ovde nigde ne pronalazim, ni sa kim. Ja zapravo nikog sebe ne mogu da uporedim s drugima. Nikada nisam mogla. Ni sad? Ni sad, iskreno. Možda, žene sa kojima radim, one su jako slične meni. To su sve jako uspešne žene. A da li su slične tebi zato što ih ti napraviš da imaju... Ne, dolaze mi sa problemima koje sam ja imala. Bože. Dolaze mi sa problemima koje sam ja imala. Unutrašnjosti. Pričamo o unutrašnjosti, ne o spoljašnjosti. One zapravo imaju te neke probleme kako ovo, kako ono, a žele sve. A ne znam kako da dođe do toga. Na primjer, imaju toksične veze, pa nemaju odrastaju bez oca, pa na primjer nemaju tu žensku energiju koju moraju da oslobode u sebi da bi se to sve dešavalo. Tebi ne može da se desi ako si ti ista osoba već 20 godina. Tebi ne može ništa da se desi, ti se zakržljao ako ne radiš na sebi. I onda sam zapravo njima videla kako sam ja izgledala kad ništa nisam na sebi radila. I onda sam tačno znala šta da im kažem i zato i znam kako dobro da radim taj posao, da. I onda zapravo znam, većina žena, uglavnom mi se žene, ja nemam nijedan promašaj. Sve su mi žene jako uspešne u svemu. Pa kako znaš da je uspešna? Ne mislim u njihovom životu, nego uspešna ne kao u tom napretku. Da, pa zato što se čujem s njima svaki drugi treći dan. A dobro, pazi, ona može da ti priča. Ali praksa je drugačije. Što bi ona meni plaćala i pričala da sve ide kako treba kad ništa ne ide, na primjer. Kakva to nebuloza. Pa zato što da kao pokaže da se promenila. U stvari ga ona kad završi, na primjer, komunikaciju s tobom sedne i... Ne. Ja njima dajem zadatke što oni da rade dok ne pričaju sa mnom. Ja, na primjer, dođem kod psihijatra ili psihoterapeuta. Ja bi ga slagao. On ga meni rekao, sad neko da ti svira ili upali ti duga svetla na autoputu uveče, šta bi ti uradio? Ja bih rekao, ja bi upalio sva 4 žmigavca, skrenuo bi desno, digao bi ruku, izvinio bi se. A, na primjer, skroz je nešto drugačije šta radi. Ne, sad ću da ti objasnim. Razlika u tome što ja nisam psihijatar ni psiholog. Ali možda te lažu da se napredovali, razumeš? Da bi se tebi prikazala kako je. To je nemoguće, znaš zašto? Zato što one kada napreduju, odmah imaju rezultat u svom životu. A šta je ili rezultat? Ili dobiju povišicu plate, ili dobiju bolji posao, ili se udaju, već 2 su mi se udale za ovo kratko vreme, par mjeseci. Ili nađu dečka kojeg baš su tako odredile da bude, ili dobiju taj auto, evo žena je dobila auto pre mjesec dana od muža koji... Daj mogu ja kod tebe evre da se... Naravno. Jovana, ja sam prebukirana. idem kod Nine da mi kupiš neku džuntu. Ali stvarno ti kažem, ja sam prebukirana do februara. Ja nemam mesta, nemam prosto ništa. Ja zato i ne izbacujem ništa na Instagram, jer prosto me žene non stop zovu. Jer prosto mi žene dolaze od ovih žena što su uspele, pa one to vide. Kao šta si ti ženu radila sa sobom. Kako tako izgledaš, kako tako isijavaš prosto. Nas menjaju situacije kako bi mi reagovali na nešto. Dobro, jeste, pozitivna ti energija. Ja se sećam ti prvi put kad ću, što ti si bila ono depresivno, ono ko sedne pored tebe, postane i on samo se prebaci. Ti sećaš koliko sam ja bila u depresiji, koliko sam bila negativna i ono, totalno ne može, evo istina. Eto, šole. Totalno nepristupačna sam bila ni za šta. Jako sam bila negativna i jako depresivna. Eto, vidiš ti koliko sam... Kad si počela da se bavi? Jesi posle izlaska iz realitija krenula da radiš ovo? Da, aktivno, jer sam shvatila da ne želim da nastavim da idem u realitije. I kad ti je prva neka mušterija? Sad ću da ti kažem. Ja sam to, posle mog realitija, ušao još jedan reality. I onda sam bila... Ti si 2 sezone, kuku... Ja sam 2 sezone bila i 3. sam bila voditelj. Što mi još gore bilo. Ja sam ih non stop gledala i non stop bila u tome. Znaš, dobro da ne izađeš uopšte. Ne izlaziš uopšte odatle. I onda sam shvatila da ne želim time da se bavim. Sani, ti si bila u tim sezonama kada je bila priča parovi, obezbeđenje, izolacije. Da. Je se to stvarno dešavalo? Da. Da, dešavalo su čudne stvari, ali prosto koliko mi je bilo grozno i depresivno unutra, ja sam jedno čekala u izolaciju, pa ti vidi sad koliko sam ja bila stadijom psihičkom. Iskreno, i ja sam shvatila da mene to još, ja sam se razbolala, sam dobila insulinsku, sveća koliko sam se bila ugojila.
I onda shvatila da to nije dobro za moje zdravlje, da to nije dobro za mene, da ovo ništa nije, ne želim ovo prosto, ali nisam znala kako drugačije zaradim novac. I onda se sećam, onda sam prodala taj stan što sam sve novce skupila. Kupila stan, prodala i otišla u Dubaj. I onda sam se združila prosto s tim osobama koje se bave time, s tim ženama. Znaš, i to je tamo posao. I onda sam shvatila, pa zašto ja ovo za džabe radim mojim drugaricama? Zašto ja konstantno trošim svoja usta na džabe stvari? I onda sam shvatila da sam zapravo pronašla sebe tada. Da je to, ja mnogo volim da radim to. I meni je to svaki put izazov kad uzmem neku ženu da radim. Meni je to onako, da vidimo šta ćemo sad ovdje ispraviti. I ja im bukvalno ispravim to što one žele. Naravno samo ako su disciplinovane. Znaš, ja im kažem tačno šta da rade da bi izazvale tu promjenu u sebi. Ili u svetu svom. Znaš? Da. Poboljšala sam im odnose sa roditeljima, sa braćama, sestrama, nemam pojma ni ja šta, samo zato što do njih sve je do nas, bukvalno sve do nas. Pazi ovo, jel pratiš sad reality? Ja sam ispratila sada ovo kada je Milica ušla. Ovo kada se ti desilo. Sa ženske strane, ja kako komentarišeš Milicu? Ja, pa mogu, znaš kako, ja imam dva ugla gledanja. Jedan ugao je reality ugao, to mi je totalno omašilo, sve. Znači, ušla je kao naravno povređena žena kao takva, ali njen pristup i one njene ružne reči i ono njeno izlaganje onako odvratno je skroz nju nazadilo. Uopšte nije pokazala svoj pravi bol, šta se zapravo tu stvarno desilo. Naravno, trebala je da bude oštra, trebala je sve to da bude, ali bar da nije govorila toliko ružne i ružne reči i psovke, ono je odvratno. Čak i za ženu koja je trudna i nosi dete, ne sme to da izgovara. Naprimjer, zato što ti sve šta god da kažeš, to se na tebe lepi, to se tebi vraća. Mislim, to je... Jeste karmički. To je... Bila mi je Joka Milek. Samo... Joka mi ispričala karma. Ja kažem, moja je samo psovala tamo. Da, sve na mene došlo. Da. Jao Bože, da. Ali ona stvarno, koliko je Terza, ja sam rekla, koliko je Terza naštetio tom detetu, koliko je ona naštetila tom detetu. Naravno, nije bilo možda drugi izbor, kao ni meni, kad sam ušla u reality. Ali zapravo smatram da je to baš i nije najzrelija odluka, iskreno. Za nju i za dete, kad već toliko priča da pije i terapiju za trudnoću i šta ti ja znam, moja strana gledanja je da uopšte nije trebalo, ili da je bar ušla i da je bila svoja u nekom, možda ona jeste svoja zapravo, u stvari sad što ti kažeš, takva je situacija, možda i hormoni, možda i ovo, možda i ono, ali zapravo ja smatram da nije trebala toliko ružno da reći izgovara takve reči. A šta je onda drugi ugao što si rekla da ima kao... A drugi ugao sam gledala da zapravo ona toliko oštećena i isfrustrirana što se tiče celog događaja, kako i ne bi, svaka žena bi bila, toliko se to, pa eto vidiš, to sad vuče ovu situaciju. Ona da nije bila toliko povređena i da je mislila da će to na neki drugi način bolje biti, ona bi uradila bolje, ali ona nije znala bolje. Znaš, ona je ušla tu, ne znam s kojim namjerom, uopšte ne znam... Ali nije treba, ja mislim da nije trebalo gledati šta je bolje za nju, nego šta je bolje za dete. Za dete svakako nije bolje u to okruženje. Ali znam, ali dete u tom trenutku u njoj. I dete svaku emociju koja ona osjeti dete. Pa zato nije trebalo da ulazi u reality. Pa to ti kaže. Zato možda nije trebalo, ali postoji jedna rečenica da je ona rekla da je mnogo lakše od kad je ušla u reality. S obzirom da se ona mnogo onda više nervirala dok je gledala to s TV-a. Znaš, opet i postoji ta mogućnost, to je drugi ugao. Znaš, uvek i postoje dve priče, uvek postoji dva ugao. A šta misliš o Sofiji? Sofija je na stubu srama i svi nju osuđuju. Ja ne znam što svi nju osuđuju, tako su licemerni, jer prosto svaki muškarac, ne svaki, ali većina, evo vidiš, većina muškaraca radi to isto. I uopšte nikad nije žena kriva. Nikad nije žena kriva, nego taj muškarac. On, mislim, za Terzu stvarno nemam komentar, on je čovjek totalno katastrofa, ali mislim, ona, kad je Sofija pristala da bude s takvim čovjekom, nju baš briga, iskreno. Što Sofija to ništa nije kriva, da nije ona, bila bi neka druga. Uopšte nije ona kao, uzrok tome. Da, uopšte nije ona... A znaš šta je, na primjer, Terza i Milica su imali turbulentnu vezu i svakakve priče su i za jedno i za drugo i kad su se svađali sve to ja nisam ispratila, nemam pa su se i pomirili posle svega i ostalo. I nekako, ja uvek kažem za ljudi iz reality, ja sam prvi lik koji je kroz reality imao ljubavne odnose koji su završili turbulentno i nisu trebali završiti tako kako su završili, uopšte nije trebalo ništa se desi u mom životu. Ali šta ću, ajde, tako mi je bilo namešteno da propadnem, a što bi rekao Ekrem Jerić, ali kulturno, ja sam kulturno propao. Samo da te utešim, svi smo propali tako. Da, ali kao podigli smo se, pa je to neka kao dobra stvar. Pa ne, znaš šta, život ide, nas oblikuju ta iskustva. To da se nije desilo u reality, možda bi se desilo napolju. Da. Nebitno je to. A kako, pazi, ti si sa Gasosom, i ne znam sad, da znam da si pre bila jako dobra sa njim. Jako sam bila, da, dobro, sećam se koliko smo bili dobri, on mi je čak bio i kum tamo i sve, ali nismo više dobri. A niste više dobri? Ne. Što?
Pa zato što su se desile Zavrnuo me za pare kao. Ne. Mi smo jako stvarno dobri bili i prosto smo prestali da pričamo zbog jedne moje drugarice koja je bila s njim. Koja? Pa ne mogu ti A odati. molim te, je li iz medija? Znaš je, znamo je svi. Ne mogu budata je žena, ne mogu pričati o njoj. Skoro su dala. Da. Mislim da znam ko, ajde neću da spomenem. Naravno da znaš. Da, mislim Ne bi ne, okej. A kako sad komentarišeš njegovo učešće s Anđelom? Brate, ne znam kako da ti kažem, ali mislim da je on... I njemu je više to ovde svega, tako vidim. I vidim da on vrti onu njegovu priču konstantnu. To mi znamo koji smo bili s njim unutra, pa znamo tačno šta radi i kad, to vidim. Hajde ispričaj gledalcima. Hajde, reci. Pa ne, on uglavnom većinu stvari, evo i ona Anđela, mislim, ona jadna se nervira oko toga, ali to je sve zapravo njegova igra, znaš, da on... Njemu jako stalo do njegovih gledalca, me razumeš kako ću to da kažem, ali ona to ne vidi da on radi neke stvari zarad većina ljudi koji ga gleda, on jako voli svoje fanove, znaš, i onda on većinu stvari radi ono da bi njega, kako se zove, da bi njih, da ih ne bi razočarao, da ne bi bio previše miran, ono baca neke fore, radi tu neke stvari, znaš, zbog njih. Ali on zapravo vidim da je totalno pao psihički kao ja posle zatvora, sećaš se? Da. On je sad tako ušao, tako mi deluje. A šta misliš da se zaljubio? Pa tamo se nije teško zaljubiti u zatvorenom prostoru. Šta misliš, da li ona igra igru sa njim? I da li ona prihvatila i vidi, na primjer, što se dešava, ali i njoj prija da se očisti od prošle sezone? Ne igra ona igru, ona pokušava da igra neku igru, ali ona je, mislim da se Jana zaljubila u njega. Iskreno. Ja mislim da se ona zaljubila u njega, ali, znaš, ono, nekako, vidim da se bori protiv toga da ona bude kao tu iznad njega, ali to je nemoguće, znaš. Neko se bori se ona tu, ali ajde. Gica se, na škrgi. Jel bi ušao ti ponovo u reality? Jel bi ušao sad, na primjer, u reality? Joj, nema šanse. Znači, mislim, nema šanse. Tako kažem pa uđem. Ali ne, stvarno, sad sam toliko izgradila svoj život napolju lepo da ne bih da ga kvarim, znaš. Nije ono da mi život visi u koncu kao tad, pa da moram da uđem. Prosto nemam ni te godine. Smatram da je posle 30. godine greška ući u tako nešto. Kad ti već, ako imaš izgrađen život, ako nemaš ništa, uđi, brate, znaš. Da. Uđi pa gde te odnese. Ali drugo, kad ti već izgradiš nešto napolju i kada, ja sam jako puno radila na ovom projektu, u svojim mojim programima, toliko sam puno radila da sada uđem. Da, stopirala bi. Prvo bi stopirala, drugo što ne bi mogla putujem, mislim, naravno ne bi mogla da idem nigde u stvari, ja ne podnosim zatvoren prostor više. Ja ne mogu više. Znači, budi tamo, budi ovamo, ne mogu. Znači ne mogu. Dobro, pazi, iz zatvora si ušla u parove su gori. Šta je sad? Je li teže u zatvoru ili u realitiju? Ja ću da ti sad kažem, psihički mi je bilo teže u zatvoru, fizički mi je teže u realitiju, zato što nisam spavala u realitiju, nisam bila svoja, ja nisam mogla biti svoja od silnih onih ljudi tamo. Nisu moji ljudi, kako da ti kažem, nisam mogla sebe da iskažem na pravi način tamo. Nisam imala ni volje, iskreno. Dobro da nisi ni pokušala. Nisam ni pokušala, da. Meni su sve lađe tamo bile potonule, kao što se sećaš. Meni je strašno bilo psihički tamo. I fizički. A u zatvoru mi je, na primjer, samo psihički bilo teško. Ono, zapravo šta mi se desilo. Ali zato što te niko ne snima, ne zovu te babe u 5-6 ujutru da te pitaju šta si radila jutro u 4. Zamisli ti mi smo legali u 6 ujutru, budili se u 9 ujutru. Znači 3 sata ako odspavam, ako naravno neko nema akciju po krevetima i to. Onda smo imali taj jutarnji program gde smo morali da budemo budni da odgovaramo na pitanje da nas zovu gledaoci. Prosto to nije bilo, ne znam, ja sam se osjećala kao onaj hrčak što vrti tako sam se osjećala. Pazi, evo ti si napisala knjigu. Kakva je reakcija bila? Reakcija je bila jako dobra, jako pozitivna u odnosu kako sam mišljala da će to biti. Ja sam mislila da će to biti ovako, tako i to je to. Ali zapravo je bilo baš onako je odjeknulo i dalje se traži ta moja knjiga zato što sam ja zapravo pisala o metodama koje sad radim i u toj knjizi. I tad je još bilo to dostupno. Međutim, ja sam to govorila, sam ja to radila. Mislim, sad ko ima moju knjigu, on će to da zna o čemu ja pričam. Ali u mojoj knjizi piše šta sam ja sve radila, zapravo ne znajući da ću ja tako prizvati svoj život nov. Mislim, drugačiji. Da. Ja sam radila neke stvari tamo da bi mi se ostvarila i to stvarno ostvarilo. Ali prizivaš sebi, na primjer, da proširiš porodicu, da se udaš? Jer prizivaš sebi nešto u tom smeru ili samo da mi je lepo? Ne, pa meni je uvek lepo. Ja uvek napravim da je meni lepo to. Mislim da bi mi bilo još lepše. Naravno da imam nekog
u sebe u smislu dece ili tako. Ja sada trenutno i radim na tome, tako da prosto ne znam kako bi ti rekla. Meni je nekako, smatram da sam toliko sve već preživela, ja nisam htjela ni brak ni decu, sećaš se pre kako je bilo. Da. Ali sad zapravo želim i sad zapravo to imam, samo što naravno ne govorim o tome, ali nekako gledam da nema nešto što bi ja kao preživala da mi to ne ulaze brak i deca u taj plan. Znaš, nekako su svuda deca i brak u tom planu, to je meni prosto logično i normalan splet okolnosti. Prosto sam u tim godinama, ne znam kako ti kažem. Nema tu ništa sad što bi ja niti više izlazim, niti više se ponašam kao nenormalna osoba, niti više imam tako neke reakcije kao što sam ranije imala. Baš godinama sam mirna i prosto mislim da je to logično da će sad to doći. Ili jedva čekaš? Da. Pa kao, znaš... Da, jedva čekam, ali čekam da se poslažu neke stvari, da im bude baš... A šta stalno žena nešto čeka? Žena uvek nešto čeka. Pogotovo ti si kroz reality si uvek nešto čekala. Jesi ti sećaš da ja stalno nešto čekam, ali to je stvarno tako. I to je stvarno tako neke stvari, eto, meni je to najveće iskušenje da ja čekam nešto. Zato što znam da vredi i onda znam da još više vredi ako čekam, znaš. Neko čekam da se to sve nešto namesti. Ali zapravo istina je da nikad ne treba čekati. Da, šta ako se ne namesti ili se namesti pogrešno? Pa, znaš šta, ja sam to sad prepustila Bogu, kako on odredi. Znaš, ako odredi, ako mi je suđeno da imam sve to, ja ću imati. Ako nije, neću. Prosto logično. To tako i je, da. Zato što je najlakše, sad ti da se namećeš. Rasteretiš se. Naprimjer, ja sad da hoću da to forsiram, ja možda ne bi došla od toga jer forsiram. Ti sve što forsiraš, to je čista fizika, ono beži od tebe. A sve što, znaš ono kad sve ostaviš na miru, onda ti je sve dođe. Ono kad kažu kao pusti univerzum će uraditi. Pusti univerzum će odraditi, da, ali pre toga ti moraš da napraviš plan i program da bi univerzum znao šta da odradi. Jer ti ako imaš sve negativne misli i pustiš univerzumu da odradi, on će ti odradi na negativno. Znaš? To je tako. I zato ja treniram, ja sam zapravo coach, ja treniram žene da misle. Što se prebatiš malo na muškarce, mogu bi ja da se... Znaš koliko mi muškaraca traži? Ja mislim da ću se prebaciti uskoro, pa ćeš mi ti, eto, biti u programu. Ja ću biti eksperiment. Ne. Aha. Moji eksperimenti, vidi se ko su bili, zna se koji su muškarci bili moj eksperiment, tako da nećemo pričati o tome, ali stvarno utičem jako puno na muškarce s kojima sam u vezi trenutno. Utičem jako puno. Ti sad imaš novog momka? Da. Koliko je napredovao? Pa nije nov, boga mi, godinu dana smo mi. Pa dobro, kao novo, u smislu nov za vas javnost. Za nas, da, medije i to za javnost je novo. Da. Znaš, za njih tek se smuvala, kao juče. Pa da. To je zapravo i tako, ako s nekim nisi 5 godina, on je nov kao. Pa da, s njim sam, da, mi imamo neku jako čudnu vezu, jako lepu vezu. Znaš, ja njega radim na jednu vrstu rasta, on mene radi na drugu vrstu rasta. Znaš, u glavi i ovako u životu, naravno. Tako da guramo jedno drugo baš na pravi način. Pa to je lepo. To je jako lepo i prvi put, sjećaš li se kad sam ja stalno pričala, mislim ranije, ljudi koji sve krenu, znaš, zajedno i to meni to bila nebuloza. Ti sećaš toga? Sjećam se. Meni je to bilo jako velika nebuloza, ali zapravo je to tad bila nebuloza stvarno. Sad već nije, zato što smo već izgrađeni ljudi. Sad ja kažem da je nebuloza. Sad ti kažeš da. Zapravo vidiš, tvoje tačke gledište to sad tako, ali s moje, na primjer, kada on već ima nešto i ja imam nešto i sad se mi guramo napred, to je drugo. A ono sad kad vi oboje krenete od nule, to mi je onako teško, ali zapravo je realno. Jer jedino ljudi koji rastu zajedno, oni mogu da opstanu. Zato što se prate. Da. Jer zapravo mene da ovaj dečko ne može da isprati, ja ne bi mogla budem s njim. Ali šta znači ispratiti ženu? Znači da moraš da budeš i ti nešto. Ako se ja, na primjer, napravila toliki uspeh za tako malo vremena, ne mislim na reality ni na to, nego što se tiče mog sadašnjeg posla, ajde da kažem, pošto ja zadnjih godinu dana bavim sa ženama kod nas. Znači ja sam se time bavila u Dubaju, ali sve ne za Instagram, ne javno, prosto nisam ni bila ovde toliko. I prosto sam mu rekla, sad, na primjer... Čime se on bavi? Pa on je biznismen, da tako ću reći. Ima neki biznis, ima neku firmu, radi porodični posao. Nadam se da nije voće. Ne. Dobro je. Ne, on je jako... mnogo je nekako napredovao u smislu tom da odraste, znaš, nekako da su ozbilji, kako da ti kažem. On je bio onako, kud ga vetar nosi, znaš. I onda sam ja to malo onako... mu rekla da može i na drugi način tako da ga vetar nosi. Znaš, to je mnogo mu to znači zato što vidim po njemu da se menja.
A ja se isto menjam. Dođe do one teorije uvek, žena kada promeni muškarca, tad promeni sve, znaš, kada ga namestiš da je tip-top i kada ga ukrojiš onako nekako, tad promeniš sve. Ali ne da se on, nije on totalno kako ja kažem, ne. On zapravo, mene samo posluša za neke krucijalne stvari, ali on radi to na njegov način. Nikad ne slušati. Ne, mene treba slušati, zato što stvarno sam mu mnogo uspeha donela u tom njegovom poslu kad me slušao. Mislim u poslu. Ne znam kako to da ti objasnim. Dobro da na tom nekom poslovnom planu. Ne zavisi on od mene, nego njegov način razmišljanja. Njegov način razmišljanja. Ništa je njega, ja ne razumemo njegov posao, da se razumemo. Ali prosto smatram da neke stvari sam trebala da mu kažem da bi on to uvideo. Kako da se ponaša negde, znaš, na primjer. Da, kako se postavi. Kako da se postavi, bravo Dejana, kako da se postavi u vezi nekih stvari negde, nešto. Ali to nema veze ni, ima on i svoje prijatelje, ima on svoju okolinu, ima on svoju porodicu. Ima to on mnogo faktora koji svi utiču pozitivno na njega. I to je sad super. Onda ima neku devojku koja ne radi ništa, koja samo tako leškari, koju ne zanima da napreduje, on ne bi napredovao. Naprimjer, razumeš? To jeste tako. Na taj način ja njega guram. Nije sad da se nešto pametne, da njega krojim tu da negde. Nego prosto on vidi kako ja napredujem i stalno nešto radim i stalno gledam da svoj posao podignem na što veći nivo, tako i on. Znaš? Pa dobro, to je lepo, svaka ti čast. Meni je drago kada neko ko je bio u realitiju napreduje. Zašto? Da. Zato što ako ne napreduješ, barem malo, 1%, samo da osjetiš da možeš da se pokreneš mimo zatvorenog prostora i tih nekih buđavih para koje dobiješ na kraju godine, ljudi se konstantno vraćaju. Meni bude žao svake te napaćene duše koje konstantno u realitiju, to nisu loši ljudi, svima kojima sam se raspravljaju u realitiju, nego jednostavno ne mogu da se snađu, on se plaši da radi i non stop se vraća, tu ne plaćam ništa, dobit ću samo evra na kraju i sve 4 u a zapravo je najteži rad tamo da budeš s tolikim ljudima i toliko da funkcioniš, to jeste teško i to meni sad nema para koje bi me stavili unutra, jer to štećuje moje zdravlje i moju psihu i okružena sam konstantno ljudima koje ne želim, ne družim se, prosto neke čista negativa, čiste teme koje mene ne interesuju, šta je ko radi, mene ne interesuje, šta je da komentarišu drugi ljudi, to meni je apsurd. Naš apsurd mi je to uvek bilo, a zapravo ti možeš u svemu da napreduješ napolje. Evo vidiš, ja imam napolju isti taj problem, da se ljudi ušuškaju u zonu komfora te žene, na primjer, i da neće da napreduju. Naš, neće neki svoj biznis da pokrenu, plaše se. To je isto kao i u spoljnom svetu. Naš, neko je sve isto. I onda prosto ti treba da nađeš u čemu si ti dobar i evo tebi ispunjava ovo što radiš, sigurno. Ti si dobar u tome i sigurno gledaš kako što bolje sve da bude. Ja vidim kako ti to sve lepo radiš. Ali, na primjer, ljudi koji ne vole svoj posao ne mogu napredovati. I ako vole da su u realitiju da ništa ne rade, to je njihovo, oni nisu napredovali u glavi, kako će napredovati napolje. Juče prolazim, mama prati non stop reality i prikažu jednu učesnicu. Ja kažem, ali zašto svake godine vidim nju koja je bezlična, mrtvilo, samo cigara ovako, viri iz one pušion i to je to, i nema ni komentar, spava, razvlači se. O muškarcima da ne pričamo, isto. Ima ih na izvoz. To znamo ko je bio s nama tamo, znači eto, umjesto čovjek, na primjer, izađe s tim parama, evo, ja sam izašla, sam kupila stan, ali opet, ja sam uložila u svoje učenje u Dubaju tih stvari koje su mene zanimale. Mene je uvek zanimalo taj film Tajna, znaš kako pomoću vaše podsvesti nešto da napravite. Ja sam opet išla linijom manjeg otpora, tako da vidim kako može meni to da se desi, ali zapravo to nije linija manjeg otpora, jer ti moraš sebe skroz da menjaš u tom pravcu, kad želiš nešto, znaš. Prosto ti kad si drugi čovjek i kad želiš nešto, ti moraš da se ponašaš kao da to imaš da bi to dobio. Znaš, ali to je bukvalno tako. Sad kad si sebe nekako najviše promenila i sad nekako kad si se namestila skroz, za šta se najviše kaješ u životu? Pa eto, za reality se ne kajem, ali se kajem što ranije nisam sebe otkrila. Naprimjer, to mi je jedino onako, ali ne bi ja mogla sebe ni da otkrijem da se nije sve to izdešavalo. Znaš, ne bi ja mogla to, ne bi znala šta da otkrivam, shvataš li? Nas prosto zidaju ta iskustva i smatram da bi bilo šta sklonili iz svog života, mislim da ne bi ja bila ovako kako sam sad. Znaš, uvek, ja i u svakodnevnim nekim razgovorima i u nekim dešavanjima ja vidim da je to neko moje iskustvo, ne znam kad da sam nešto rekla, ja sebe jako puno preispitujem i jako puno istražujem, tako da to ljudi ni ne obraćaju pažnju koliko zapravo te iskustva grade, šta god da se desi. Zato sam ja rekla, sve u Božjim rukama sada, što se mene tiče, ja sam sve svoje odradila šta sam htela, šta sam imala i šta nisam htela i šta nisam imala, sve sam nekako, ne postoji situacija koju nisam preživala u životu. A Boga, jeste, to jeste tako. To je strašno. Tu sam svedok, znaš kao sećam ti se prelomnih godina. Da. Hvala ti što si došla da gostuješ. Drago mi da sam imao priliku da te vidim, dugo se nismo vidjeli, pa eto, koliko? Da, Bob. 7 godina ima sigurno. 2000...
Da. 18. pa sad će 7. Vidiš godina. koliko je to godina prošlo, Dejane. Da. A mi smo isti. Da. A napredovali smo, što je jako bitno. Napredovali smo, naravno, pa zato što radimo na sebi, zato što ne želimo da se vratimo unutra. Da. Mi ne Što želimo dalje? da se vratimo. Napravit ćemo peticiju kao ne nazad. Pa ne, stvarno, nimaš ti, mi uvek možemo se vratimo dole, mi uvek možemo da uzmemo na taj način novac, ali zašto bi? Zašto ne bi radila za sebe ja, tako nešto sutradan ja da napravim tako nešto, ali na moj način. Naravno. U napretku. Zašto ljudi ne bi gledali napredovanje nekih ljudi, a ne nazadovanje? Pa teško, to je sve do okruženja i s kim si takav si, ako se družiš sa ljudima koji su u biznisu, koji funkcionišu, koji onako dani malo drugačije traje, takav ćeš biti i ti. Ako sediš sa ljudima u kladionici, ne možeš osim da igraš onaj bingo i da sklapaš tiket iz X-a. Zato sam ja sve izmenila i sve mi je drugačije i zapravo vidim koliko sam grešila, ali zapravo to me izgradilo. Eto. Da, no greškama čovjek uči, zato možeš, ja kažem uvijek, kako može neko da ja sedem, da mi neko kaže, znaš, Dejane, mislim da bi ti trebao kao, a ona, na primjer, pročitala to u udžbeniku. Da, ne. Ili on, nebitno, muško, žensko, ko će da mi da neki savjet. A, na primjer, ja koji sam prošao neku situaciju koja je ostavila neki pečat, ja mogu da ispričam nekom, jer sam ja izašao iz svega toga i mogu da dočaram i zato kao negde ti možeš da pričaš zato što imaš pozadinu, bila si u svim situacijama u kojima se ne može naći svako, niti izaći da se podigni. Zato ti imaš ono kao kredibilitet da komentarišeš i da daješ savjet. I dešavale su mi se nemoguće stvari zbog ovih mojih stvari sa mojim metodama, da prosto stvarno sad sam jako uspešna u tome, zato što ne učim iz knjige, učila sam kad sam učila, ali ne čitam iz knjige, ne pričam napamet, nego stvarno znam to. Prosto nema greške tu. Gde te kontaktiraju? To je Instagram? Na Instagramu me kontaktirajte slobodno u DM ili mi pišete na mailu. Eto vam. Hvala ti još jednom. Hvala tebi. Ja ću vam kažem, pijte divnu vodu. Da. Tim interijer namještaj. Da, budite divni. Divni budite. Tim interijer namještaj, talisman krojač bendova za rasvetu, cveće, natura i dekor firma, da sve izgleda ovako brutalno. Ja ću da vam kažem da lajkujete ovu emisiju, ostavite komentar, pazite šta radite, manifestujte se na bolje i to jeste tako. Ja sam svaki put u životu, meni je podsvest ekstremno negativna i svaki put to negativno privučem, ali rekao sam samo sebi, od 2025. ću da se fokusiram maksimalno na pozitivu i da prizivam dobro i rekao sam, ako prizovem taj jedan auto da vozim, vidjet ćete na internetu. Ja ću biti zaslužna, daću ti tips. Bukvalno, to je to. Dajem procenat Nini, ja vas ljubim, pokrivam, laku noć.